Futbaleri Omladinca u 27. kolu Srpske lige područje Vojvodina pobedili su novim banovcima Dolinu i Spadine sa 3-0 i tako definitivno obezbedili mesto u sredini tabele tri kola pre kraja prvenstva. Dunavi Starih Banovaca je doživeo treći uzastopni poraza izgubio od Železničara u Pančevu sa 2-0 i Radnički iz Nove Pazove je poraženi to od Radničkog u Šidu sa 3-0. Odigrane su i utakmice 27. kola Novosadsko-Sremske lige. Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Slaviju iz Novog Sada sa 3 -0 i ostalo u trci za titulu s obzirom da Crvena zvezda i dalje ima dva boda više. Sremac iz Vojke je prekinuo niz od petu zastopnih pobjeda i u Novom Sadu protiv borca igrao 1-1, ali je sačuvao treće mesto na tabeli. Četiri kola pre kraja prvenstva futbaleri Hajduka 1925 pod Dunavca iz Belegiša i definitivno su obezbedili titulu prvaka Sremske lige i plasmanu Novosadsko-Sremsku ligu. I pored toga što su protiv Ofaka Brestača nastupili bez većine standardnih igrača, nisu imali problema da zabeleže pobedu od 4-1 i slave titulu. Triumf Belegišana je potpuno zaslužen jer su na 26 utakmica zabeležili 24 pobede i dva remija, a u prolećnom delu prvenstva nisu izgubili ni jedan bod. Čestitke idu pr pre svega igračima, pa onda svim ljudima oko kluba i u klubu, pa na kraju i meni. Kao što znate, uvek svaka pobeda ima 100 očeva, poraz samo jednog. A... Na današnjoj otakmici smo imali velike kadrovske problema zato što a, veliki broj igrača sa žutim i crvenim kartonima i povređenih, tako da smo igrali gotovo desetkovani, međutim a, sa malo ozbiljnim pristupom igri rezultat je bio, trebalo da bude mnogo veći, međutim ajde šta je tu, je, po, pobedi se u zube ne gleda, overili smo titulu i sad do kraja imamo još četiri kola koje treba da odigramo koncentrisano i dobro, A ako ništa drugo, zbog toga m, igrači bi trebali da imaju motiv da ovo prvenstvo završimo bez poraza, da damo veliki broj golova, da primimo najmanji broj golova i to su moji motivi zbog kojih sam u ovom poslu. Jadran je u Golubincima pobedio 1. maj iz Rume sa 2-0 i uključio se u borbu za drugo mesto koje vodi u baraž za plasman u Novosadsko-Sremsku ligu. Golubinčani imaju tri boda manje od 1. maja koji je drugi, a isti broj bodova kao i treće podrinje pa će u naredna četiri kola se voditi velika borba za drugo mesto.